York ne sme da čeka, Dejan Jelača je u panici na Manhattanu. S jedne strane napadaju Kinezi, s druge vanzemaljci. Ovo šta vi preživljate danima, meni je žao kako vi se borite. Ne zna se odakle su krenuli napadi na mene. Verujem da će vanzemaljci u Hollywood prvo tamo, zato najviše Jelača bi trebalo se nešto svojice prvo. Da, ali nešto vanzemaljci preskaču New York. Jeste vi malo rasterećeni u New Yorku? Dobro jutro, dobro jutro. Pozdrav, pozdrav dragi ljudima u studiju, pozdrav gledalcima. Pa evo, pre nego što odgovorim za vanzemaljci, ali jeste stvarno tema broj 1 u Americi su vanzemaljci trenutno, verovali ili ne. Ali evo samo za početak da čestitam, danas je Sveti Trifun, tako da evo da čestitam praznik, a i danas je i dan zaljubljenih, kako Amerikanci kažu, Valentine's Day, pa eto da poželim svima šta god slavili, eto, da ne zagrlite nekog koga volite, mislim da je to poenta. Zaljubljenih i vinogradara, može sve. E sad, da li stvarno je Amerika u strahu? Evo, mi znamo kroz istoriju, najlakše se vlada strahom, očigledno da je pao rejting i Biden. Evo, ovdje neki teoretičari kažu da je ovo Biden izmislio te vanzemaljce da bi uplašio Ameriku i učvrstio vlast. Bio je kineski balon, ne znamo šta je više. Evo, avioni su uzleteli, najskuplji avioni obaraju te balone. F-35, F-22. Pa jeste, krenulo je od kineskog, kako kažu američke vlasti, tog kineskog balona koji je za Boga zalutao u vazdušni prostor Amerike i kako Kinezi kažu meteorološki balon koji je nekim čudnim putevima došao do Amerike, za Boga. I jako interesantno objašnjenje kineskih vlasti upravo za to da kako vi Amerikanci ste tako agresivno reagovali pa ste nam oborili balon. A mislim da ako se znalo već za balon, da su trebali vlasti u Americi da obavestite da vam je balon pobegao i da je došao do Amerike, mislim, na neki način. Ali krenulo je od balona. Ovo što se dešava u poslednje tri dana su tri zaista neidentifikovana leteća objekta iznad Amerike i ono što je meni onako prvo fascinantno i prvo zapalo za oko jeste upravo to da čini mi se vlasti u Americi juče na briefingu, odnosno na konferenciji za štampu juče iz Bele kuće, zaista onako na neke odgovore novinara vrlo odgovaraju šturo. Odnosno, da li nešto kriju, da li nešto znaju već, da li ne žele sa mnogim informacijama da izlaze u javnost, ali moj je takav utisak. Utisak je da se nešto krije. Zašto je ovo dospelo do javnosti i zašto se priča uveliko o tome jeste da su se tada već od balona pa i nadalje već pojavili snimci civila koji su snimali to. Dakle, mnogo je materijala ljudi, običnih ljudi koji su to snimali i koji su videli kako to izgleda i svedoci su u stvari da je zaista nešto bilo. Zato je, čini mi se, to tako brzo dospelo u američku javnost. Inače, ono što je juče izašlo ovde jeste za vreme Bajdena da su takve letelice čak oborene 3 do 4 puta. Niko nije govorio tada o tome, niti smo znali o tome da su takve letelice bile. Bela kuća je rekla da ne trebaju ljudi da se plaše vanzemaljaca i da ovo nema veze sa vanzemaljcima, ali Pentagon je rekao da ipak su vanzemaljci. I Bajden je formirao poseban tim za proučavanje NLO-a. Da, oni su juče na konferenciji baš za štampu, jer su juče i Pentagon također imao svoje objašnjenje i dakle svoje neke odgovore. Ali ono što jeste, moj veliki utisak jeste sigurno od juče, dakle, mnogo je pitanja, nema odgovora. Dakle, ono što jeste i što oni govore da se skupljaju za Boga ti podaci, ostaci ovih oborenih letelica koji, kako kažu, opet i to sumnjivo. Dejane, kako mi kažemo, naša teorija i teorija svih mojih kolega je da su vanzemaljci došli da podele cveće i poklone svim ženama na zemlji planeti. A su za jedan dan ranije uranili pa su ih oborili. Ali mislim, kako je krenulo ovo 2023. sa šalom na stranu? Stvarno, ne bi me čudilo da nas i vanzemaljci napadnu. Mislim, koliko je sve otišlo u nekom pravcu
nije samo od ove godine, nego čini se posljednje 2-3 godine. Samo ja mislim da nam još vanzemaljci fale. Oni putuju svetlosnom brzinom. Ali evo, snimao si razne filmove. Ovo šta se dešava 2-3 dana u Americi, to je omiljena tema hollywoodskih filmova, blockbustera. Tamo je to normalno. I treba gledati filmove i to će se i u životu desiti. Ne, pa ja imam utisak, evo sad do posljednje 2-3 dana, zaista, toliko se mediji bave tome i onda kreću, pogotovo ovi čuveni koji promovišu te teorije zavere i tako dalje, ti su u prvim borbenim redovima, kao i u Srbiji, njih ima isto, da im ne spominjem imena, ali ih ima, i onda kreću teorije zavere, to je upravo ovo što ste izgovorili, kako je Biden to napravio da bi se zataškalo njegova tajna dokumenta koja su nađena u njegovoj kući, pa onda, ne znam, znači, sad kreće polemisanje, sad kreću onako takve teorije zavere da je to gotovo neverovatno, ali ono što čini mi se da je američki narod i američka javnost mnogo voli priče o vanzemaljcima i onda sad kreću takve teorije i takva prepričavanja šta je ko video i šta je sve doživeo i tako dalje. Ali ono što jeste, što sada trenutno znamo, dakle, nijednog odgovora nema, dakle, nema objašnjenja odakle potiče, kakvi su objekti. Ono što kažu juče baš i na konferenciji za štampu, kažu da je jako teško na mestima gde su ih oborili, jako teško doći do toga da te ostatke nađu. Jedan je upao u jezero, jedan je upao u Aljasci gore u nekoj zabiti, gde je jako teško doći. Tako da, u principu, mislim da ćemo u narednim danima imati i još letelica i još priča o tome, ali čini mi se da kako je opet, kaže, kako je opet krenulo, ne bi me čudilo. Dobro, možda je to premijera nekog filma, ali evo, naši tabloidi pišu da američki mediji javljaju da je u ovim dokumentima koji su otkriveni kod Joe Bidena, otkrivene su tajne veze njegovog sina Huntera Bidena i Vuka Jeremića i da je on pitao Huntera Bidena da mu pomogne oko kandidature za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija i da je i nudio novac. Je li to piše u nekim američkim novinama? Pa ne piše. Ja mislim da to samo, ja mislim da su to srpski mediji u pitanju, ali stvarno nisam čitao ništa u vezi te baš veze. Ali ono što jeste sigurno jeste kako ovde pričaju za dokumenta koje su nađena, ne samo u njegovoj kući, nego i u kancelari kad je bio potpredsednik Barack Obama. Dakle, njegova prva reakcija je bila da je šokiran, da uopšte ne zna kako su ti dokumenti došli i kako je moguće da su u njegovoj kancelari i tako dalje. Ali ono što jeste zanimljivo, i to je jedan od ljudi iz Senata upravo rekao, i to je prošle nedelje bilo, a to je da je moguće da su te jake struje demokratske stranke koje su protiv Bajdena podmetnuli njemu to da ne bi se kandidovao za predsjedničke izbore 2024. Dakle, i ta priča postoji da jedna jaka struja čelnih ljudi, čak iz demokratske stranke, ne želi da ga vidi za kandidata uopšte na predstojećim predsjedničkim izborima. Dakle, postoji i ta teorija i ne samo ta, ali mislim šta god sada Bajdenova administracija pokuša ili onako vidim da se grčevito trudi da i u njegovom govoru objasni kako je ekonomija na ne znam kakvom nivou, da će za dve godine sve da procveta i tako dalje, ne pije vodu. Biden ima jako neverovatno nisku popularnost u Americi i to beleži podaci da će u poslednjih 15 godina da jedan lider ima takvu nisku popularnost. I šta god Biden uradio, i ono što sam govorio i ranije, kogod se kandidovao protiv Bidena u ovom trenutku, taj pobeđuje, pa čak i ovaj veliki Srbin Trump. Tako da, veliki Srbin. Hvala, čućemo se ovih dana.